Wir können ja gar nicht, wir haben immer noch Spaß geschafft. Schnell, Bilo. Šta je bilo ti? Da provjerimo konačno koliko ima da vidimo. Da ne trče Hada Fridu u finale. 18 ih ima, jebote. Nije. Imaju ovdje 7 i 8. 15 prijavljeno. A evo, pogledajte, evo tu neke odašeno tamo gore, jebote. Pa, nek idete dole, zovnite sve pa da vidimo. Druga grupa, evo tamo imaš neke stoje grupa. I ovdje su prijavljeni, gotovo nemaju. Tek protiv... Thank you.
ovdje ništa bilo. Pa šta ti radiš ovdje? Kaže, ajte, idem. Evo, samo. Evo, samo. Čuje, idem po ženke. Ej, slušajte. Češte. First and European champion. Snežana Pajkić, Jugoslavija. 10 minute, 13 sekundi i 34 sekundi. Jugoslavija. I zamisli tako... Ovu sotku smo vam izmerili, 11.8. Za trke je to, ali patika na mrtvo čor da bude zavezan. To me će da samo gdine. Za novine bilo. Samo ti zaveži, tako i... A to koje vam dalje po redu? 10. Si vidio ono šamaranje što je bilo ono zadnje? Koje ti bilo? Rumunka, Španjolka ili Portugalka? Bam, ljus za vrat. Sutra ako bude ovako, ne, ako bude... Cilja, možda vratiš? Imala motiva, će biti Rusvoj na 3000. Ako bude imala motiva, ono je... Od 7. Dobro, ja opet te. Pa ja. Sve mlaco. Eto, poštovani kolege, pošto nemamo mnogo vremena, Snježana još nije obavila dopita. Pošto taktika bila do početka ovim trku, znala sam ko dođem u zadnjih 400, a pogotovo u zadnjih 100, da je trka moja. Dalje. Startat ću sutra na 3 km, ali sutra je druga taktika. Pratit ću od početka, pa vidjet ćemo kako će biti do kraja. Da, to se zna. Prvo trening, pa onda trka. Pa ne znam, da vam kažem da je bilo teže. Prošli god, sada sam 27. u Birminghamu, da se nije očekivalo ništa. A ove godine je možda bilo teže zato što su se svi očekivali da odbranim titulu prvaka Evrope i pošto je prvenstvo Evrope kod nas i onda je možda zbog toga bilo malo teže. Znači, samo trkanje.
Pa ne znam, sada posle prvenstva Evrope tražit ćemo neku trku u inostranstvu kako bi napravila bolji rezultat. Ja mislim da mogu sigurno u brzoj trci ispod 4.10 da idem. Kažete ovo lično? Pošto je sada, evo sad 4.13 bio je moj novi lični i obedni rekord Jugoslavije. Jesi li se nadala Snežana nakon ovih bolesti i svega ostaloga da bi moglo biti tako dobro? Pa, jesno sam bila dosta bolesna. Onda mislim da smo se veoma dobro pripremili na Zlatiboru. I zbog toga nisam startala na Balkanjeli na Kupu Evrope. I znala sam na osnovu treninga pojedinih. Znala sam da sam dobro pripremljena i nadala sam se. Pa publika je bila fenomenalna, s obzirom naša publika zna se i veoma sam zadovoljna bodrim stranom. Držala bih, ne bih pustila uopšte. Ne bih dala da diktira druga. Da, da, a da prvo ne bih dala da diktira druga. Kako si spavala prošle noći? Super, nikad bolje. Pitajte bolje profesora kako je on spao. Ovo je moda. Glas mu je otišao. Da li, poštovani kolege, ima još pitanja? Vreme mi ističe, mora da se vratim. Ako nema, ja vam se zahvaljujem i postavno se zahvaljujem u čestu. Hvala.